imamo sad da je napon na kalemu, u trenutnom vremenu se napon na kalemu po ovoj funkciji, imamo da je induktivni otpor kalema 20 ohma i treba odrediti kolika je trenutna vrednost struje I. Ajde da ovo uradimo u kompleksnom obliku, znači malo sa impedancama, jer to će više biti potrebnije u sljedećim lekcijama. Znači ovo kada pretvorimo, stavit ćemo ovaj pod A, da je T jednako 0, da dobijemo kompleksnu efektivnu vrednost. Onda, I u efektivno, je onda, znači ovo je maksimalna vrednost podeljeno sa koren iz 2, znači tako se računa efektivna vrednost. E sad, u kompleksnom obliku, to je jednako 100, pa sad ćemo podeljeno sa koren iz 2, I onda pišemo kosinus od pi pola plus j sinus od pi pola, ovo će biti 0, jer kosinus od 90 stepeni je 0, a ovo će nam biti sve jednako j1, jer sinus od pi pola je 1. I onda pišemo 100 korijen iz 2 puta 0 je 0, i onda imamo 100, imamo samo j, 100 podeljeno sa korijen iz 2. I onda ovo je na kraju j 50 korijen iz 2, kada malo razradite. Kompleksna impedanca, znači stavljamo CL ispod ovdje, znamo da je u pitanju kompleksni broj, i onda je pišemo JXL, znači to je formula za impedancu ovog kalema. To smo u teoriji izvodili i dobijemo da je to J20. I onda kompleksna vrijednost struje će biti jednako kompleksna vrijednost napona podijeljena sa kompleksnom impedancom. I to je onda jednako J50 korijen iz 2 kroz J20. Možemo da skratimo j i j i dobijemo, znači ovo skratimo jednu nulu i dobijemo 2,5 korijena iz 2. Znači ovo je efektivna vrednost, ne, ovo je u kompleksnom obliku, samim tim to je efektivna vrednost. Jer imamo sinus od 0 stepeni, znači ova struja, pošto imamo samo jedan realan broj, leži na faznoj osi, bukvalno na realnoj osi, znači ovo je njegova efektivna vrednost. Znači nema sada ni efektivnu, ni ovaj, znači nema sada ono imaginarnu vrednost u ovom početnom trenutku. I onda možemo reći da je argument jednako 0 stepeni, a efektivna vrednost je samim tim ova vrednost. Znači efektivno je 2,5 korijena iz 2, a maksimalna vrednost je efektivna vrednost puta korijen iz 2. I to je 2,5 korijen iz 2 puta korijen iz 2. I onda korijen iz 2 je 2, onda imamo 2,5 puta 2 i onda to je 5 ampera. I onda trenutna vrednost struje I možemo da napišemo kao 5 ampera sinus omega t. Išli smo dužom metodom. Znači kasnije u odnosu na ugao za pi pola, jedan u fazni ugao je 0 stepeni, a maksimalne vrednosti mogle su se skratiti. Nego uradio sam ovako čisto da krenemo malo više kompleksne brojeve da radimo, to će nam biti potrebnije. Ajde sada da vidimo ovaj pod B. Treba odrediti trenutnu vrednost napona na kondenzatoru, na kalemu, izvinjavam se, ako je frekvencija 100 Hz i ako je 10 mH ovaj kalem. E sad, znači, ajmo prvo ovo u kompleksni oblik. Kada je T jednako 0 i onda ovo se skrati praktički. I onda imamo da je jednako I efektivno kosinus od minus pi pola plus j sinus od minus pi pola. Znači to je kompleksna efektivna vrednost. Ovo će biti 0, jer sinus od minus 90 je 0, a ovo
ovo će imati samo vrednost 1, jer kosinus od minus 90, ne. Ovo će imati vrednost minus 1, a ovo će imati vrednost 0, jer sinus od minus 90 je minus 1, kosinus od minus pi pola je 0. To se ja kao da vidim da opratite, vrade. Efektivna vrednost struje je 100 podeljeno sa koren iz 2, i onda imamo u zagradi minus 1, i onda ovo malo kad razredite dobijete minus korene, minus 50 koren iz 2. E sad, induktivnost, znači induktivnost, impedanca, izvinjavam se, kompleksna impedanca kalema po formuli je JXL, a XL je J omega puta L. A omega, to smo imali, već dosta puta, to je 2pi puta F puta L. Znači ovako isto možemo izračunati kolika je impedanca kalema, i onda to je jednako J 2 puta pi puta 100 puta induktivnost je 10 mili. Znači imamo još 10 puta 10 na minus treću. Faktički ovo je 1000 puta 10 na minus treću, to je 1. I ovo ćemo staviti da je 6,28. J 6,28 ohma. Znači to kad računate digitronom, da ne gubi opomno vreme oko računanja. Dobijemo onda da je kompleksna vrednost napona jednaka kompleksnoj vrednosti struje puta impedanca kalema. I onda imate da je to jednako minus 50 puta korene iz 2 puta J 6,28. Aha, šta sam zaboravio? Zaboravio sam ovdje minus J da stavim. Znači ovdje imam J, jer ovdje imam J i onda ovdje mi fali još jedna, znači minus J 50 korene iz 2. I onda imamo ovako, minus J na kvadrat, a u zagradi ću ostaviti 50 korene iz 2 puta 6,28. I onda ovo je jednako, znači J na kvadrat je minus 1 puta minus 1, samo dobijete na kraju 50 korene iz 2 puta 6,28. Možemo ostaviti za sad ovako. Možemo ostaviti. Ovo je znači efektivna vrednost. Teta je 0 stepeni, zato što je samo realna vrednost. E sad, maksimalna, znači ovo je u efektivna vrednost. Znači maksimalna vrednost će mi biti jednako sve ovo u efektivno. Znači kažem, opet leži samo na realnoj osi. Dok, kažemo, gledamo da minus pi pola, znači nalazi se na negativnoj strani imaginarne ose. I puta korene iz 2, i onda imam 50 korene iz 2 puta 6,28, a puta korene iz 2. Koren iz 2 je 2, puta 50, 100, puta 6,28, dobijete da je to 628 volti. I onda trenutna vrednost napona je 628, pa onda imamo zagradi sinus od omega t. I kažem, 0 stepeni, znači prednjači u odnosu na struju za pi pola. Mogli smo ovo bržom metodom uraditi, ali ako imamo malo čisto da vežbamo ove impedance. E, i to je to, vidimo se u sljedećem zadatku.